Sada je na redu priča o njenom visočanstvu zimnici. Domaćice uglavnom imaju svoje isprobane i sigurne recepture, ali uvek je po neki novi koristan savet dobrodošao. Sada ćemo te savete dobiti od nutricioniste Zorice Kostre. Zorice, dobro nam došla. Bolje vas našla. Hvala na pozivu. Hvala vama što ste danas sa nama. Kada ostavljamo zimnicu, koriste se i, da tako kažem, neki konzervansi. Žene kažu to je domaće, to je sve zdravo, međutim, ipak se kupuju konzervansi, koristi se, ne znam, vinobran za određene proizvode, je li tako, domaće, pa se, ne znam, koristi esencije i tako dalje. Ali može li se sve to izbeći, kao kod kiselog kupusa, da vi u stvari koristite samo soju vodu? Može, kako da ne. Dobro. Možemo i turšiju staviti na jedan prirodan način, bez upotrebe konzervansa. Znači, bez esencije? Bez esencije, apsolutno. Na sličan način kao što stavljamo i kiseli kupus. I sada ćemo videti recepturu za presolac, za turšiju. Kako možemo da ostavimo turšiju? Kaže, litar vode i 40 grama krupne morske soli prokuvati i ohladiti pre nalivanja. Tako je. Mi sad počinjemo. Ovo je liter vode. Imamo 40 grama krupne morske soli. Zašto baš krupna morska sol? Pa najvažnije je da ta krupna morska so bude nerafinisana, odnosno morska, jer je to najprirodniji način konzervacije. Dobro. Da. Dakle, ona je sad najbolji izbor. Tako je, tako je. Najbolji. I sad, šta nam je činiti? Možemo da poređemo. Hoćemo da ređemo? Pa možemo. Hajde. Možemo da ređemo. E sad, obično se stavlja šargarepa, stavljaju se krstančići, zeleni paradajz, karfiol, a mi ćemo, i to nešto tradicionalno, a nešto što možda nije uobičajeno. E, pomozite mi, molim vas, Zorice, dok ja ovo promešam. Dobro, evo prvo ono inovativno, možemo probati staviti kelerabu u našu turšiju. Keleraba je jako zdrava, generalno ima jako nizak glikemijski indeks, kao i veoma je kalorijski niska, odnosno ima 27 kalorija na 100 grama, što je jako dobro, odnosno ima visok sadržaj gvožđa također. Gvožđa? Da, ima i gvožđa, odlično. A hoće li sve to opstati u ovako spremljenoj turši? Hoće opstati. Tu stoji, izvinite, i prokelj? Jeste, prokelj. Proker ima izuzetno antiinflamatorno dejstvo. Vidite kako sam vas ja uposlila, hoćete kašu? Može, bravo, bravo, može. Ajde. Da, ovde ste dolazi. Možemo. Tako. Može. Imamo i beli luk. Tako je. Dobro. Ali kako njega da presečemo ili ovako pa možemo ceo. Možemo ceo da stavimo. Slobodno. A koliko recimo na jednu ovu teglu možemo čenova? 3, 4, 5, ali? Pa tako, da nam ne promeni mnogo ukus. Vi dobro znate da kad nešto stavimo previše, da to ukus posle prevlada. I jeste, recimo može i đumbir, ko voli ljuto, ko ne voli. Jeste, može i to. Može i to. Važno je dobro, što bi se reklo, pritisnuti zimnicu. Tako je, tako je. Zašto? Pa na taj način dolazi do fermentacije. Bolje, jel? Jeste, do bolje fermentacije dolazi. I naravno ona mora da bude prvo na sobnoj temperaturi. Znači na sobnoj temperaturi mora da bude 5 dana. Nakon toga je poželjno da se stavi u neku hladnu prostoriju. Tamnu, hladnu, kako smo navikli u podrumu. Tako je, tako je. Dobro, tako je. Moram ja da dodam grožđe, meni je to neobično. Evo još jedan ovo, e tako, može. A kakvog ukusa grožđe iz turšije? Jao, to je specijalan delikates, baš onako. Vam se dopada ideja? Morat ćete probati. Dobro, znači nema esencije. Tako je. Ovo je samo soj i voda. Sada da koliko voli će staviti ovog grožđa, a mi ćemo da prelijemo. Slažete? Nije se ohladilo potpuno, ali čisto da pokažemo proces. Poželjno je da taj presolac bude potpuno, maltene, hladan. Dobro. I da ostavimo malo prostora. Jeste, 2 cm od poklopca mora imati prostor. Dobro. Tako,
Možemo. A da vas pitam, hoće li biti jednako ukusna kao i ona koja se pravi sa esencijom zimnica? Uf, bit će fenomenalno. Biće ukusnija? Da, da, ukusnija. Ukusnija i mnogo zdravija, u stvari, to je suština. To je suština. To je suština. Jeste, jer ovde imamo faktički i probiotik i prebiotik. Jedan kompletan proizvod, je li tako? Tako je, e, tako mi sad to nalivamo. Ostavili smo dovoljno prostora, je li tako? Da. Ovo bi trebalo da bude hladno. Naravno, da. Ako vam treba više od litre vode, da, mi smo skoro potrefile meru. Pa dobro. Ako je u pitanju, ne znam, 2 litre vode, onda 80 grama tako soli. Tako je, ako je 3 litre vode, 120 grama soli, dakle tako računajte razmeru. Tako sad bi ovo trebalo da se pritisne dobro, tako je li tako? I obično se koriste one mrežice. Mrežice, da, to imate da kupite na pijacama. Tako. Čista tegla. Jeste. Koliko sad ovo treba da stoji da bismo mi mogli da ga jedemo? 5 dana je sasvim dovoljno. Samo 5 dana? Ma sasvim 5 dana, sasvim dovoljno, ali da bude pritisnuto. Mrežica se stavi i ako nije dovoljno pritisnuto, možete običnu čašu punu vode da stavite preko te mrežice da bi ta tušija bila pritisnuta. Dobro nabijena. Jeste, jeste, tako je, tako je. Jasno. Tako. Evo, stižu trikovi kako lakše pripremiti zimnicu i kaše. Za pripremu tegli, osim rerne, može poslužiti i mikrotalasna pećnica. Jeste. Posle punjenja, tegle okrenuti na opačke 10 minuta. Da. Treći trik za proces pasterizacije može poslužiti mašina za sudove. Zanimljivo. I četvrti, redovno provetravati u prostoriju gde stoji zimnica. Da. Kaže, za pripremu tegli osim rerne može poslužiti i mikrotalasna. Pa može. Mi dobro. Smo moderne domaćice, jel tako? Međutim, poželjno je da to budu samo stakleni, samo staklo, ne dakle, poklopci, ne poklopci slučajno. I to se radi na nekih 1000 vati, 30 do 45 sekundi je više nego dovoljno. Međutim, mana je što možete stavljati jednu po jednu. Evo ga, treći trik meni vrlo interesantan. Kaže, za proces pasterizacije može poslužiti mašina za sudove. Yes. Znači, neko, na primjer, sad stavlja kompot. Tako je. Tako i je. Kako to sve izgleda? Molim vas, naučite nas. E sad, pasterizacija je generalno konzerviranje hrane. Sve što je ispod 100 stepeni je pasterizacija. Međutim, nama je dovoljno neki 60-70 stepeni da bi imali neku pasterizaciju. Znači, uključimo pravilu. Program. Jeste, oko 60-70 stepeni i pustite program. Naravno, ne bojte zaboraviti da ne stavljate prašak. Znači, to je, znači, nema praška. To smeju onda. Nam se, dame. Ali dobar je savjet. Jedva čekam da probam da pripremim ovako jednostavnu i brzu zimnicu, to je za moderne domaćice, tako koje imaju malo tako vremena. Tako je, brza zimnica. Hvala vam u njihovo ime, hvala vam mnogo. Da. Vidimo se ponovo, hvala što ste nam doneli korisne priče. Hvala lepo, hvala vama. A ako ste već stavili zimnicu, zapamtite ove predloge za sledeću godinu. Mogu da koriste. A nama se približio kraj današnjeg druženja.